Svi su došli da se vidim. Ostala si hit. A što si me slikala? Nisam ja. Jel' koji? Objašnjamo vagi da nisi ti. Da, sam ja ni znala. Ja da sam znala da će ono da se snima, veruj mi, išla bi za onim kutijama, srela bi ih negde da im dam da niko ne. Pa dobro, zašto? Uvek će biti osrca. Nikad neće biti da nije osrca, veruj mi. A jedan od novinara je napravio glupost za sve vas. Šta je? Takvu glupost da je mene sramio. A vama svaka čast. Pa mene ima ovi okolo slikari i ovi svi da progutaju sa cipelama. Nisu tvrde, meke su. A kako ste vi? Ja dobro, Bogu hvala. A kako komentarišete sad ovu situaciju sa Milicom? Sa Milicom? Milicu ja nisam tad ni videla. Sad su mi rekli, evo idem. Ona žena nije ni znala. Nisam znala ovoga ni krst. Naravno, pa zašto biste znali? Zašto biste znali da sam ja? Ja sam samo skupljala, a vi ste samo dali. Pa svi me pitaju koliko sam dala. Pa dali ste pola, koliko sam ja videla. Ono što sam mogla da vidim, pošto sam bila toliko oduševljena s vama, da nisam uopšte verovala da ste dali novac. Rekla sam da ću ja davati, vi ste rekli ne. Ne. Nego majka zna kako je bolestom dječi. Majka treba da se... I molim majke. Gospoda da mi jedna majka ne zaplače. Ja plačem svakoga dana. Ne. Za mnogo dece tuđe koja nemaju sreće. Imam decu. Decu. Kojoj treba pomoć. Mnogo više nego me. Rado bi vas povela da vidite, jer oni nemaju takvo mesto da bi mogli da zarade kao ja. A da vas pitam, neki komentarišu negativno, neki pozitivno, šta je vaš odgovor? Svako radi svoj posao. Ja radim moj posao, ovo nije moj posao. Ovo je moja tuga. Hvala. Koja su bolesti? Moje srce ne želi samo da bude mom sinu ili tvom domu, nego da bude svima. Uopšte, sad neka dođe neko i neka kaže da mu je potrebna pomoć, sve ovo što ima ja ću izručiti. Ona je videla, ja nisam videla, ja sam uzela koliko sam i priložila od srca i ovo je za mene ubistvo. Ne treba da bude ubistvo, treba da budete ponosni zato što je taj snimak. Dete, iskreno da ti kažem, mene će ovde mnogi mrzeti jer već su se počele da ispredaju svakakve priče. Odmah ti kažem, ovde pred svima vama. Ali nemojte da razmišljate. A ko priča? Ko? Šta vas gleda? I zli jezici u prolaznike i novinari. Šta kažu? Potražite tamo pa ćete da vidite. Ja ne gledam televiziju, Instagram i sve ostalo ništa. Ja sam ovde čula šta je i kako. Ja sam se zabezeknula kad sam videla. Izgubila sam se prosto. Kažu Milica i sad kažu evo ide Milica, ajde da zove Milicu da vidi ko je. A koliko dugo već vi prikupljate tako novo? Dosta, dosta dugo i nikad nisam zadržala novac za sebe, uvek sam pomogla sam. Koga ste do sad pomogla? Ako bi ih dovela, Boga mi zauzeli bi više od pola ove ulice. I nije mi žao. Jel ste pričali vašem sinu? Za sve se to. Kako je on reagovao? Predivno, presrećno. I on i njegovi drugovi, on ima i drugove i na sve. Nikada čovek ne sme da bude sebičan. A đavo je napravio takav test i takve trenutke u ovome veku da ljudi mrze i sami sebe. Sami sebe. A to nije od Boga, to je samo od đavo. Jer on ne želi da Bog peva, nego da Bog plače, a onda se srbi.
Ja znam šta ću preživeti zbog ovoga, ali baš mi. Ja volim više Boga nego samo sebe. Kako se zove vaš sin? Nije važno. Je li on gledao? Sve smo mi videli. I sve ćemo videti. I muka mi osvijek. Kako se vi zovete? Možete da vam kažete? Lonče. Lonče? Da. Sutra ću biti šefa od 9 litara, a preko sutra... Neće ime, neće ništa. Ne, ne treba. Ja ne volim publicitet, volim skromnost. Gospod je govorio ovako. Šta desnica daje, da levica ne. I držite se toga, bit ćete se. Za mene ovo ja vam opisati ne mogu koliko. Da li ste znala da će ovoliko da bude odjek? Ne, uopšte nisam ni sanjala. Ja sam samo bila oduševena s vama i nebitno je uopšte zašto kada neko stoji na ulici, neko ili peva, ili čeka novac, ili svira, ili igra, kogod želi da da, onda je novac od srca. Od srca, tako je. I ovaj, ja kad sam videla, ja sam videla u baki da ono daje novac od srca i govori da ne svima treba pomoći. Ne samo baki, nego svima, jer ne, koliko... Ne, ja molim, oni hoće da mi stave ovde, ne. Kaže, ja ću staviti umjesto tebe, yes. Ne. Ovde ja dajem i ja sam lepo ustala. Yes. Tako je kutija bilo. Je prišla, ja sam ono previla, ne znam ni šta, ni koliko. Ne znam da koliko su dali, koliko je bilo. Pola je bilo. A zar je važno? Da. Nije, naravno da nije. Da je bio pola, jedan je dinar, on je bio da. Yes. Stavila u onu kutiju i molila Gospoda Boga da ni jedna mama ne zaprači. Plakala ja. I Milica sama. Kako te to potresilo? Vi ste heroj, znate, oduševili ste me. I treba da budete primjer. Pa ja kažem da se ovaj narod probudi. Srca su im zarđala mozak. Oni prolaze, a ja kažem ovako, gde vam je um? Gde vam je razmišljenje, pamet? Gde vam je ljubav koju je Bog dao? Ništa vjevala molitvu, narod je prilazio i dao. Ima tu pojedinci koji su rekli, mamu joj jebem, klekla da suze lije, a Boga, a ja nemam daće da mi. Operem uveče ovako na ruke, sa punom bacim na žicu, ako se osušilo, osušilo, ako nije obučen, osušit će se, idem dalje. Pogledajte koliki je moj šećer sad. Ja sam dijabetičar. Da, evo ovo je za mene nešto, ne bojim. Ali jeste upravo, ja slažem sa vama, ja kad... Meni je bio četvrti put da skupljam pare, da idem tako po 3-4 sata i da molim... Ljudi su grozni. Jeste. Su pojedinci. Uvijek se razočaram iz... Odeš kao da su te bacili u septičku jamu pa ti izbog. Pa dobro, teško je. Teško ljudi da daje... Ponižavaju te. Ja kažem, gle Majkoviću, svi ruke u džepove. Žao im je da ih smiče ne ujedu. Ima smiče. Ova je sorovija nego ja. Ko? Ja sam... Samo da upamtiš da sam dupliovana. Dobro, znam. Ja nisam dupliovana, ali isto sam taka britka na jeziku. Nema me koštalo. Ali teško je ljudima... Košta me života. Ljudi nemaju poverenja samo zbog toga. Ljudi nemaju poverenja zato što sa strane imam ljudi koji rade za drugu. Nikada. Moj dinar neće videti niko sa strane osim Boreznu Bebu. I to lično ja, da dođem ja da mu uručim sa sreću i sa zdravom. Boga, to je najsvetije. A ja mogu da budem ljubav. Baš me ljubav. Zagražim do ovde, pa ko se zađe na stranu, plus plus operem noge i ljubav. Ne može mi niko ništa. A da će ovde da me mnogi vole,
Oče... A narodu ne možeš da udovoljiš. Briga me. Ima tamo napisano, kaže, a kako se ona oblači, kako to može da bude ona prosjak. Ili ono, sedim ovde i jedem, donela mi ti pitu od krompira ili pitu od sira i normalno da ću pojesti, ja sam gladna kao i svi vi. Ona jede, rekao, ne pase travu ili jede govna. Šta? Bez obrazu, pa svi jedu. Svi spavaju, svi piju. Ja ne razumem da neko ne treba da jede ili da popije sol. Hoćete da vam kažem da 2 godine ja nisam pojela sladove? Sladove. Zašto? Sesti ovde i pojesti sladove, kao da si pojeo onu celu zgradu. Svi te podozrivo gledaju. Pa ja nisam ukrala nikome. Nisam koga uhvatila za ruku da kaže moraš da. Ne, sedim tu. Kad ste ovdje? Kad ste odlučili da dođete ovdje? Mnogo pitaš, davno je. Davno? Davno. Ja sam ovdje sedela i radnja kad je radila ovdje. Nikada me gazde sa izloga nisu odrekli. Sedela sam zlatar na cevi. Na pola vrata, vrata su uska. Na pola vrata. Nikada me nisu sklonili. Kad ih je policija pitala, kako može baka tu da sedi, kaže, mi smo sigurni. Od nje niko izaći ne može.